Pa šta me briga? Pa što me to pa briga mnogo, pravo da ti kažem. A i tebe isto. Jaka stvar. Jaka stvar. Ma, ajde, beži. Pa kako ne umeš da se porazumeš, brate, s ljudima? Kako ne umeš da se porazumeš s ljudima? Ne razumeš. Kako ti je to glupo? Uopšte, jo vidi kako je ovo svetlo, ništa se ne vidi. To ti je glupo da kažeš ne razumem, brate, kad pričaš s nekim nešto. To ti je glupo. Mnogo glupo. Pa kako, zašto? Pa kad ti neko nešto priča, jebote. Kad ti neko nešto priča i ti mu kažeš ne razumem, to znači da si glup da razumeš. Kako ne? Pa postoji način. Pa postoji način. Postoji. Kad ti neko nešto priča što ne kapiraš, jebi ga, ili što namerno taj ne želi da ju kapiraš, razumeš, ti nisi valjda poludela da kažeš ne razumem. Zato što onda ti ispadaš glupo u društvu. Nego ti lepo kažeš, kako baš ga, izvini mi te, što ste da kažeš time? I na taj način se ispostavlja da taj ne zna da priča, a ne da ti ne znaš da razumeš. Znači, nikad nemoj da kažeš ne razumem. Nego uvek pitaj, šta si htela time da kažeš? A, da malo je obrneš. Ma ne vredi, ja to znam, ja to tebi pričam i ti ćeš to samo na mene da primeniš, to ja znam, a na druge će bude sve po starom. Ma zabole me, radite kako hoćete, popeli ste mi se na vrh glave, majke mi svi. Sve ću da vas otaram u pičku materinu, jednog lepog dana, možda i ranije. Idem da se prošetam pa ću da spavam. Aj, čao. Zdravo, živo.